da znaš. Nedostajala ajde, si nam, da li ja smo vama, mi tebi? A, pa, meni je ovo baš brzo prošlo, brzo prošlo. Na odmoru nisam bila, bila sam jako vredna. O tome šta sledi, zapravo ćemo tek razgovarati, a što se same sezone tiče, znam da ima dosta nekih novina, ali nisam sigurna koje su prihvaćene, tako da sada ću i saznati. Eto, to je to. Ko ti je najviše falio od kolega? Koga jedva čakaš da vidiš onako? Pa mislim, ne mogu sada da kažem da mi je neko ludo nedostajao, ali da se sigurno, da će mi prijati neko druženje sa njima prvih 60 do 70 minuta hoće. Ono što ja znam je... onda idemo, kreće agonija. Ono što ja znam jeste da publika jedva čeka da čuje tvoje komentare, nekako se uvek izostavlja. Pa dobro, mislim, ja se stvarno trudim da budem objektivna i što sam starija, sve u neku težu i težu babu rastem, tako da... Muzika će za uvek biti broj jedan, barem što se mene lično tiče i to je neki osnovni temelj, jer sam generalno stvarno malo umorna zbog svega što slušamo, zbog svega čemu pažnju pridajete, to me stvarno užasava i mislim da to nije ni malo... Pa rekla sam sasvim dovoljno, za pametno dosta. Mislim da to nije zdravo, tako da ja ću ostati pri tim nekim svojim stavovima kada je u pitanju žiriranje u ovom šou i muzika će za uvek biti jedino i najvažnije. Nemate na YouTube-u već nekoliko meseca? Pa nemam ja general, malo odmaram, a u stvari ne odmaram, nego sam zakopana u studijima i u montaži. A da li si prikupio materijal za nešto malo? Pričat ćemo o tome kad dođe vreme. A Verica je proslavila 60. Yes, rođena, yes, iznenadila si, yes, kako je bilo? Yes. Pa nije očekivala baš zato što sam i tekako zauzeta, međutim na nekim mestima zaista morate biti u pravo vreme, tako da iznenadila se, srećna je, zadovoljna, stiže već sutra, pošto otišla na kratku Kragujevac, tako da eto, Verka je napunila svojih 60 i kao jedna srećna penzionerka je to dočekala i ja je prosto obožavam i želim joj ono da gura hrabro i dalje. Da li ćeš biti strožija ovog puta malo u žiriju, pošto što kažeš treba i malo i kvalitet i nastupa i muzika da se podigne, da, treba malo više, da. Da li ćeš biti popustljivija ili ćeš biti malo strožija baš zbog toga? Pa znaš šta, ne znam, bit ću svoja i mislim da je to negde najvažnije, zato što nekada i mi, ajde neka prođe, ajde, ma što, ajde, ako ne zna, idi čoveč, uči neku školu, radi nešto drugo, otko znam, zaposli se u pekar, nemoj pevaš, nemoj da nas maltretiraš, mislim, kogod to bio, jer u ovoj zemlji svi žele, u ovoj zemlji svi hoće pevaju, mislim, meni je to stvarno neverovatno i to je, ja ne znam, je li to neki DNK, je li to neka greška u tom genetskom kodu, šta, o čemu to radi, ja nemam pojma, ali ne znam ni šta je to toliko interesantno, verovatno ta brza popularnost, želja da svi budu u novinama, u medijima, vi im to omogućavate, hvala vam na tome, i onda to sve ode bestraga. Ali, potpuno besmisleno. Ali bosanac tvrdi da bosanci svi znaju da pevaju. Da svi odande, kogod se rodi, zna već da peva. To ne umanjuje to da postoji veliki broj kvalitetnih i mladih ljudi koji su došli iz Srbije, iz Makedonije, iz Crne Gore, iz Slovenije ili Hrvatske, koji jednako dobro pevaju. Samo eto, malo je ta lestvica, malo je nakaradna, malo je to čudno sve nekako i nemam pojma šta će na kraju biti. Maru, kako si? Kako bi reagovala da neko od novih članova... Od postavke? Ne, aha, dobro. Od kandidata otpeva da si Ingericina pesma. Ne znam koja je pesma, ne znam ko su ljudi, za mene muzika služi i zauvek će biti jedna jedina stvar koja kod živog bića treba da zove organsku reakciju, da me razveseli, da me rasplače, da me natera na nešto lepo, tako da u tom smislu ja tako svojim kandidatima i biram pesme, šta bi neko drugi pevao, ne znam, ali možda ćemo to i gledati u ovoj sezoni. Jel bi neko... pristala da radiš da Singerici pesmu, da mu ko je čovek? Nemojte me maltretirati, o čemu se radi? Pa reper. Vidite ovako, ja smatram da ispod ovog neba ima mesta zaista za svakoga, što srpska muzička scena zaista i tekako pokazuje, which is fine, ali ja i tekako biram šta slušam, šta pevam, koga komentarišem, vodim računa isključivo sebi, svojoj karijeri, svom putu, svojoj civilizovanoj publici, toliko od mene, hvala. Hvala.